Dobar dan. Na današnjem predavanju ćemo naučiti na koji način možemo da izračunamo maseni procentni sastav nekog jedinjenja, odnosno koliki je maseni udeo svakog elementa u jedinjenju, jer to je u suštini isto. Šta praktično znači određivanje masenog procentnog sastava? Kada imamo neko jedinjenje i znamo njegovu ukupnu masu, potrebno je da znamo i masu svakog pojedinačnog elementa koji ulazi u sastav tog jedinjenja i onda određujemo kolika je njegova procentualna zastupljenost. Prvi zadatak nam je da odredimo maseni procentni sastav vode. Kada radimo ove zadatke, neophodno je da znamo nekoliko stvari. Najpre je neophodno da znamo formulu jedinjenja za koju računamo procentni sastav, odnosno masenu zastupljenost elemenata u tom jedinjenju. Formula vode je H2O. Znači, najpre napišemo formulu. Sledeći zadatak je da zapišemo kolike su relativne atomske mase svakog elementa u tom molekulu. Relativna atomska masa vodonika je 1, relativna atomska masa kiseonika je 16. Zatim izračunamo relativnu molekulsku masu. mR vode je jednako. Imamo 2 atoma vodonika u molekulu, znači potrebno je uzeti 2 relativne atomske mase vodonika, to je 2 puta 1, plus 1 atom kiseonika, uzimamo 1 relativnu atomsku masu kiseonika i to je 2 plus 16, to je 18. To suštinski znači da kada bismo uzeli 2 grama vodonika i 16 grama kiseonika, dobili bismo 18 grama vode. Kada računamo procentni sastav, mi u stvari gledamo odnos jednog dela jedinjenja, znači imamo deo kroz celokupnu masu, znači deo kroz celo. Možemo ostaviti ovako i na taj način ćemo dobiti maseni udeo koji može imati vrednost od 0 do 1, znači to su decimalni brojevi, vidjet ćete uskoro, a možemo i pomnožiti sa 100% i onda ćemo dobiti zastupljenost mase nekog elementa u jedinjenju izraženu u procentima. Kako ćemo da uradimo za vodu? Želimo prvo da izračunamo maseni udeo vodonika u vodi. Maseni udeo obeležavamo malim grčkim slovom omega, zapišemo za koji element računamo, za vodonik, u kom jedinjenju u vodi. Maseni udeo jednak je odnosu masa svih atoma vodonika u ukupnoj masi molekula vode. Znači, ovo nam je, na primjer, molekul vode i njegova masa, a ovo nam je masa vodonika, znači kolika je njegova zastupljenost. To računamo tako što pogledamo u kom su odnosu mase vodonika u ovom slučaju u odnosu na ukupnu masu celog jedinjenja u kojem se on nalazi. Vidimo da su nam potrebne 2 relativne atomske mase vodonika da uzmemo, znači ovde gore napišemo 2ARH kroz ukupnu masu jedinjenja u kojem se on nalazi. Možemo da koristimo relativne atomske mase i relativne molekulske, a možemo da napišemo, da izrazimo i u gramima, potpuno je sve jedno. Znači, odnos masa atoma vodonika u ukupnoj masi vode je 2 kroz 18. Znači, pogledamo koliko imamo ukupnu masu vodonika 2, ukupna masa jedinjenja 18, znači 2 u 18. Kada podelimo 2 kroz 18, to je 0,11 i to je maseni udeo vodonika u vodi. Možemo ovako ostaviti, a možemo pomnožiti i sa 100% da pretvorimo maseni udeo u procente, tako da je procenat 11%. Na isti način radimo i za kiseonik, s tim što kad imamo 2 elementa, maseni udeo ili procenat kiseonika možemo dobiti i oduzimanjem. Maseni udeo kiseonika ćemo dobiti kada od jednog celog oduzmemo 0,11 ili od 100% oduzmemo 11%, ali radit ćemo sada postepeno i za kiseonik. Znači, maseni udeo kiseonika u vodi jednak je, pogledamo znači koliko imamo atoma kiseonika, 1 atom kiseonika, zato uzimamo 1 relativnu atomsku masu kiseonika kroz relativnu molekulsku masu vode. To je 16 kroz 18. 16 kad podelimo sa 18 je 0,89.
Kako možemo da proverimo da li smo dobro uradili? Zbir masenih udela uvek treba da bude 1, to je jedno celo. 0,11 plus 0,89 je 1. Ukoliko pomnožimo sada sa 100%, izrazit ćemo zastupljenost mase kiseonika u ukupnoj masi vode u procentima i to je 89%. To je procentni sastav. Znači, u sastavu vode imamo molekula vode 11% vodonika i 89% kiseonika. Takođe provera, isto kao i za maseni udeo, saberemo procente. Ukoliko je zbir 100%, znači da smo dobro uradili. Možemo uraditi još i preko proporcije. Znači, kako je kome lakše, tako može da radi. Kako ćemo preko proporcije? Opet pogledamo, ako imamo 2 grama, evo zapisat ću vam, znači ako imamo 2 grama vodonika i on reaguje sa 16 grama kiseonika, dobit ćemo 18 grama vode. Znači, 18 grama vode nam je jedno celo i sad ako želimo da vidimo koliki je procenat vodonika u vodi, postavit ćemo proporciju na sledeći način. Reći ćemo 2 grama vodonika nam se nalazi u 18 grama vode, a x će onda biti 100%, jer masa vode u ovom slučaju ili masa jedinjenja je uvek 100%. Kada pomnožimo unutrašnji, spoljašnji, procenat vodonika u ukupnoj masi vode dobit ćemo tako što pomnožimo 2 grama puta 100%, podelimo sa 18 grama, skratimo grame i to je 11,11 i tako dalje posto vodonika. Na isti način radimo i za kiseonik, s tim što nam je masa kiseonika 16 grama, pa ćemo napisati 16 grama imamo u 18 grama vode, to znači da ćemo x imati u 100%, opet pomnožimo unutrašnji, spoljašnji, pa ćemo procenat kiseonika dobiti tako što pomnožimo 16 grama puta 100% i podelimo sa 18 grama, skratimo grame i dobit ćemo rešenje 88,89% kiseonika. To možemo i zaokružiti naravno na 11% i 89%. Drugi zadatak nam je da odredimo maseni procentni sastav kalcijum oksida. Šta sam rekla? Znači, najpre napišemo formulu. Formula kalcijum oksida je CaO. Zatim zapišemo podatke. Relativna atomska masa kalcijuma je 40. Relativna atomska masa kiseonika je 16. Sledeći korak je da izračunamo relativnu molekulsku masu, znači to obavezno radimo. Relativna molekulska masa kalcijum oksida je. Imamo 1 atom kalcijuma, uzet ćemo 1 relativnu atomsku masu kalcijuma plus 1 atom kiseonika, uzimamo 1 relativnu atomsku masu kiseonika i to je 56. Kako ćemo izračunati sada procenat kalcijuma? Zapišemo ovako, procenat kalcijuma u ukupnoj masi celog kalcijum oksida je, pogledamo, znači koliko imamo atoma kalcijuma, 1 atom kalcijuma uzimamo 1 relativnu atomsku masu, zbog toga to nam je ovo, znači uvek gledamo ovo što smo pisali ovde kod izračunavanja MR-a, 40 grama bismo imali kalcijuma u ukupnoj masi od 56 grama, tako da napišemo 40 kroz 56, znači 40 grama kalcijuma u 56 grama kalcijum oksida i pomnožimo sa 100%. Znači to je najjednostavniji način da se dođe do masenog procentnog sastava. Kada podelimo 40 sa 56 i pomnožimo sa 100%, dobit ćemo da je procenat 71,43%. Znači zastupljenost kalcijuma u ukupnoj masi kalcijum oksida je 71,43%. Sada računamo za kiseonik, znači procenat kiseonika je, pogledamo koliko imamo kiseonika, 16, znači 1 relativna atomska masa kiseonika koja iznosi 16, u ukupnoj masi 56, znači podelimo sa 56 i opet pomnožimo sa 100%. Ukoliko ne pomnožimo sa 100%, dobit ćemo maseni udeo izražen u decimali, ako tako treba da radimo. Ako pomnožimo sa 100%, dobijamo to isto, samo izraženo u procentima. Kada podelimo 16 sa 56 i pomnožimo sa 100, dobit ćemo 28,57%, to je procenat zastupljenosti kiseonika u kalcijum oksidu.
Sljedeći zadatak nam je da odredimo maseni procentni sastav amonijaka. Pišemo prvo formulu, formula amonijaka NH3. Zapisujemo podatke za relativne atomske mase. Relativna atomska masa azota je 14, relativna atomska masa vodonika je 1. Izračunamo MR amonijaka jednako je. 1 atom azota uzimamo jednu relativnu atomsku masu, znači 14 plus 3 atoma vodonika, 3 puta 1. To je jednako 14 plus 3 jednako je 17. I ovo nam je sada najbitniji deo za izračunavanje masenog procentnog sastava. Znači uvek gledamo koliko nam je zastupljeno svakog elementa u ukupnoj masi. Procenat azota u amonijaku dobit ćemo kada 14 podelimo sa ukupnom masom, a to je 17, i pomnožimo odmah sa 100%. Kažem vam da je ovo najlakši način da dođete do procentnog sastava. 14 podelimo sa 17, pomnožimo sa 100%, to je 82,35% je zastupljenost azota u amonijaku. Sada radimo za vodonik, procenat vodonika je jednak. Samo vodimo računa da ne napišemo 1 kroz 17, zato što imamo 3 atoma vodonika. Znači uvek gledamo koliko imamo atoma nekog elementa i koliko njegovih relativnih atomskih masa smo računali. Taj broj prepišemo, znači 3 kroz 17 puta 100%. 3 podeljeno sa 17 puta 100 je 17,65%. U četvrtom zadatku treba da odredimo maseni procentni sastav sumporne kiseline. Idemo redom. Znači, najpre napišemo formulu H2SO4, formula sumporne kiseline. Zapisujemo podatke. Relativna atomska masa vodonika je 1, imamo vodonik, imamo sumpor, zapišemo i kolika je relativna atomska masa sumpora, 32, i u sastavu molekula sumporne kiseline nalaze se i atomi kiseonika, pa ćemo zapisati i podatak koliko je AR kiseonika. Sljedeći korak, računamo MR. MR sumporne kiseline jednako je 2 atoma vodonika, 2 puta 1, plus 1 atom sumpora, to je 32, plus 4 atoma kiseonika, 4 puta 16. To je jednako 2 plus 32 plus 4 puta 16 je 64 i to je 98. Sada imamo mase svakog od elemenata, imamo i ukupnu masu. Idemo redom. Procenat vodonika dobit ćemo kada njegovu masu, a to je 2, podelimo sa ukupnom masom 98 i pomnožimo sa 100%. 2 podeljeno sa 98 puta 100% je 2,04%. Sada radimo procenat sumpora. Po istom principu, masa sumpora 32 kroz ukupna masa 98 puta 100%, to je 32,65%. Naravno da procenat kiseonika možemo dobiti oduzimanjem od 100% kad oduzmemo ovaj zbir, ali sad ćemo raditi i za kiseonik kao i za prethodna dva elementa. Znači procenat kiseonika dobit ćemo kada masu kiseonika, to je 64, podelimo sa ukupnom masom 98, pomnožimo sa 100%, 64 podeljeno sa 98 pomnoženo sa 100% je 65,31%. Sad idemo za nijansu teži zadatak. Treba da odredimo maseni procentni sastav jedne soli koja se naziva magnezijum nitrat. Formula magnezijum nitrata je Mg, pa imamo u zagradi NO3, zatvorena zagrada i onda idemo na indeks 2. To je formula magnezijum nitrata, so koja je sačinjena od magnezijuma, azota i kiseonika, pa ćemo najpre napisati podatke. Relativna atomska masa magnezijuma je 24,
relativna atomska masa azota je 14 i relativna atomska masa kiseonika je 6. Kako računamo relativnu molekulsku masu? Mr od magnezijum nitrata je jednak. Imamo jedan atom magnezijuma, uzimamo jednu relativnu atomsku masu magnezijuma, to je 24, plus kada imamo indeks iza zagrade, taj indeks se odnosi na sve atome u zagradi. Znači mi ovdje imamo N, iza simbola azota ne piše ništa, znači da imamo jedan atom, ali taj jedan atom pomnožimo, znači ovaj indeks 1 pomnožimo sa indeksom iza zagrade, što znači da imamo ukupno 2 atoma azota, pa ćemo zato uzeti 2 relativne atomske mase azota. Isto i za kiseonik. Indeks nam je 3 iza simbola kiseonika. 3 atoma kiseonika, ali množimo sa ovim indeksom iza zagrade. Znači imamo 2 puta 3, 6 atoma kiseonika i uzet ćemo 6 relativnih atomskih masa kiseonika. To je znači 24 plus 2 puta 4, 2 puta 14, 28 i 6 puta 16, 96, što znači da je ukupna masa 148. 24 nam se odnosi na magnezijum, 28 na azot i 96 na kiseonik i sada računamo procenat kako smo naučili. Procenat magnezijuma je jednak, magnezijum je 24, kroz ukupna masa 148 puta 100%. 24 kroz 148 puta 100% je 16,22%. Procenat azota. Uzimamo 28, znači uvek vodimo računa koliko ukupno atoma imamo, nećemo pisati 14 kroz 148, ne samo to da zaboravimo, nego gledamo koliko smo ukupno relativnih atomskih masa uzimali, 2, znači 28, kroz 148 puta 100%, procenat azota 18,92%. I na kraju procenat kiseonika. 6 atoma kiseonika, uzeli smo 6 relativnih atomskih masa, što iznosi ukupno 96, znači 96 kroz 148 puta 100%, to je 64,86%. Poslednji zadatak, treba da odredimo maseni procentni sastav takođe jedne soli, čiji je naziv kalcijum fosfat. Formula kalcijum fosfata je Ca3, u zagradi je PO4 i iza zagrade indeks dvojka. Ova so je sačinjena od atoma kalcijuma, atoma fosfora, atoma kiseonika, zapisujemo podatke za relativne atomske mase za te elemente. AR kalcijuma je 40, AR fosfora 31 i AR kiseonika je 16. Sada računamo relativnu molekulsku masu. Mr od kalcijum fosfata je jednak. 3 atoma kalcijuma uzet ćemo 3 puta 40 plus iza simbola fosfora ne piše ništa, znači imamo jedan atom fosfora, ali ga množimo sa ovom dvojkom, znači 2 atoma fosfora, zato uzimamo 2 puta 31 plus 2 puta 4, 8 atoma kiseonika, 8 puta 16. 3 puta 40, 120, plus 2 puta 31 je 62, plus 8 puta 16 je 128 i ukupna masa je 310. Računamo najpre procenat kalcijuma. Rekla sam, znači pogledamo kolika nam je masa, ukupna masa kalcijuma 120, u ukupnoj masi jedinjenja 310 i pomnožimo sa 100%. Procenat kalcijuma je 38,71%. Procenat fosfora po istom principu 62
kroz ukupna masa 310 puta 100%. To je 20% i procenat kiseonika, opet možemo od 100% oduzeti ovaj zbir, a možemo računati i za kiseonik postepeno. Ukupna masa kiseonika je 128 u ukupnoj masi jedinjenja koja iznosi 310 puta 100% i to je 41,29%.